Dragutin Popov iz Ostojićeva sela u opštini Čoka zajedno sa dva sina obrađuje 250 hektara zemlje, bavi se stočarstvom, ali i povrtarstvom. U stvari, kaže naš domaćin, rade sve u poljoprivredi osim voćarstva. I dobri poznavaoci prilika u ovom banatskom selu svrstavaju ga među veće proizvođače tog kraja. Za svojih 47 godina ne pamti ovako sušnu godinu. Naročito se to odrazilo na kukuruz koji je lepo poneo, ali se nije oprašio. Su prinosi na pojedinim njivama bili ispod svakog proseka. Išli smo tu na predavanja i sad ja eto sam slušao to i sa sinovima smo razgovarali i razmišljali i eto došli smo do zaključka da treba da gušće u setvu da stavljam. Ajde, i mi smo ih poslušali, a mada je moje bilo uvek 3 u metar i onda kad imaš ti na 30, pa otprilike imaš 25.000 biljaka po jutru, i kad imaš od 300 grama, pa to ti je lep prinos. E sad, još lepše je bilo kada imaš recimo 40.000 biljaka, recimo po jutru. To je to što su nas oni savjetovali, ali eto, došla je ova godina pa nema ništa. Ali matematika je dobra i sa ređim sklopom. Znači, koeficijenti se menjaju samo, ali tako, i dobiješ isto dobar prinos. Znači, ako je klip znači, na biljci ima 350 grama, ili ima 200 grama. Broj biljaka, znači onda sigurnije dođe da je ipak bolje ono staro naše pravilo. 3 u 1 metar. I ja neću to više nikad ni raditi. Same te neke preporuke što su neki davali od nekih 15-16 cm, to ispred poljoprivredne stručne službe nikad niko nije tako nešto preporučivao. Ali ti neki sklopovi od 60 do 70.000 biljaka po hektaru, znači tu uvek struka stoji iza toga i ne može se posmatrati ova jedna godina, a i mogu vam reći, znači i u tim, znači to što proizvođači kažu 3 biljke u jednom metru, znači u pitanju su cijeli atari gde i takvih parcela bilo posebnih i gde ništa nije bilo, znači biljke apsolutno nisu bile oplođene. Tako da delom stoji priča, ali svakako ja ne bih nikako savjetovao da se ide na toliko smanjenje broja biljaka po hektaru. Mislim ipak da nije opravdano. Osim pšenice, kukuruza i suncokreta, Popovi tradicionalno gaje industrijsku papriku. Imali su je na 10 hektara, ali je i ona poput drugih kultura zbog visokih temperatura lošije rodila. U proseku oko 60 metara po jutru u suvom ratarenju, a kako je cena bila između 30 i 40 dinara, Dragutin kaže da generalno gledano i nije tako loše ispao posao sa industrijskom paprikom. Da budem iskren, nikako ne bi smelo da bude suncokret skuplji od paprike. Mislim, nema logike. Ali eto, tako je sad. Vjerovatno zašto ga je slabo i bilo, i eto, pa on malo ima bolju cenu. A mada, ako pogledamo, može da rodi paprika industrijska i preko vagona, jel? Onda je to solidna cena. Dobro, eto, ja zadovoljim se. Jeste, mi smo s Alemom više godina pravimo ugovor i sa njima radimo. Popovi su poznati kao vrsne bostandžije. Ova godina bila izuzetno dobra, što po prinosima, što po ceni koju su imale lubenice, ali i po kvalitetu, zašto su nagrađeni na Bostanijadi u Idvoru. Koliko je bila kvalitetna lubenica ove godine, govori podatak da je procenat šećera bio 14,3. Bili su dobri prinosi kako nije bilo kiše, ali možemo kažiti da smo tu imali negde, ja mislim tako, oko 2 vagona po jutru. Nije to nešto ekstra. Bez sistema za navodnjavanje, znači opšte, samo na foliji, bez tunela, mislim je tako. Proizvodimo rasad, plastenik i onda rasadimo. I nešto smo i sejali direktno da kasnije bude jedno. Prodavali smo 2 meseca, prilike. Lubenicu su sadili na 8 jutara, a kolike će površine biti u narednom periodu ne zavisi ni od njega, niti od njegovih dvojice sinova, već od njihovih životnih saputnica, kaže Dragutin, malo u šali, a malo i u zbilji. Ako te saputnice budu volele lubenice, onda će biti i oni bostandžije. Tako sam i ja prošao, i moj otac, i nema to tako. Ne odlučujemo mi, nego lepša polovina. Upravo zbog svoje lepše polovine, a delimično i zbog neisplativosti, Dragutin kaže da će u potpunosti prekinuti govedarsku proizvodnju. Računa u njihovom držanju odavno nema, a posebno ove godine kada nedostaje stočna hrana. Dosta je bilo i nećemo se o tim se bavimo. Sinovi, oni su za ratarstvo. Ja ću se boriti s ovim stočarstvom, dok god budem ja mogao, i te lubenice neću. Oni lubenice i ovce su vezane jedno s drugim. Znači, ne možeš imati dobru lubenicu ako nemaš stalnjaka.
i onda je to vezano, ako hoćeš da si dobar, da su slatki, šta ja znam, onda mora da ima stanje. I pored ostalog sve, treba tu i obraditi dobru zemlju i treba i prehraniti preko lista i zaštititi i na kraju treba znati i uzbrati. A to je tu treba baš imati dobar osjećaj. Popovi trenutno imaju i blizu 500 ovaca, koje su u novembru, kad je naša ekipa posetila Ostojićevo, još uvijek bile na paši. Računice u ovčarstvu trenutno nema, kaže naš domaćin, ali dodaje da njihovo držanje ne košta mnogo kao govedarstvo. Pa kad se uzme u obzir i dugogodišnja porodična tradicija i sadnja bostana, onda razumemo Dragutina zašto drži tako veliko stado. Koja je tu računica? Pa tu je računica što, eto, upravo to što ovca nije svaki dan vezan, jel, u štali i da je na ishrani. Ako je na ispaši, onda praktično mi je u stvari toliko ranimo dok ne odrani jagnje. Da može da se proda, koje se rani jagnje, a ove druge da mogu da izađu posle opet na pašnjak da pasu cijelo leto jagnje. Tako da, znači, ajde recimo 100 dana da je hraniš, u prosjeku. Ovce nisu u čistoj rasi, što ove vredne ljude sprečava da ih umatiče i ostvare subvencije na njima. U planu je da se poradi na tome jer po obećanju aktuelnog ministarstva poljoprivrede obezbeđene su i subvencije od 4000 dinara po grlu, pa će se stadu uskoro pridružiti nekoliko ovnova rase Ile-de-France.